Svet je prepun beskrajnih iskustava, čuda i neverovatnih doživljaja. Imamo li priliku da ih iskusimo i doživimo, naučit ćemo mnogo. Zato putujte, vidite svet i širite svoja kulturna, intelektualna i duhovna znanja. Upoznajte drugačije predele i ljude. Tako smo i mi na jednom od naših putovanja sreli i upoznali nekog sa titulom Jakr Čedinac, odnosno Jakr Čedinka, ali je svakako i ponosna Nišlijka. Pa, pre svega tamo sam rođena, tamo su sve moje sestre i danas cela moja familija. Obožavam Niš, ono još kao dete kada sam bila, sećam se kako me tata moj vodio u tvrđavu i sećam se te tvrđave, to mi je ono prvo što mi pada na pamet. Odrasla sam u železničkoj koloniji, moj tata je bio železničar, a ja sam maštala da budem mašinovođa, a mnoge devojčice su uglavnom maštale da budu učiteljice, doktorke i balerine. Tako da sam ja, uglavnom moje prve igračke su bile eto te zastavice, one kada tata zaustavlja voz ili kada prati voz, volela sam tu tatinu železničku kapu i negde sve to vezujem Niš za železnicu. I mnogo sam tužna, moram priznati sada što su železničku stanicu u Beogradu, u stvari što će izmestiti, jer negde nekako kao da mi jedan deo života potpuno odlazi. E sada, mislim, možda će se tu desiti i neke lepe stvari, naravno, ne kažem. S obzirom da sam železničko dete, dakle, za Niš me još vezuju i ti vozovi, jel da, ćira. Kada sam prvi put sela u taj tatin voz, ja sam stalno govorila kako je to tatin voz. U stvari, mislila sam, zato što sam imala onu reži kartu. I strašno sam bila ponosna i jedva čekala kada će čika konduktor da dođe i da mi traži kartu, a ja pokažem reži kartu. I onda kao misleći, pa da, to su sve tatini vozovi, prema tome mislim ja sam vrlo važan putnik. Dakle, eto, moj Niš ima zaista mnogo toga da pokaže, ima jednu veliku i ozbiljnu istoriju. A samim tim ima i neke, da kažem, divne ljude koji vode taj grad. Pre svega mislim na ljudi iz kulture, ne mislim na politiku, ali zaista divne se stvari dešavaju dole. Dole je i onaj fantastičan festival filmski, a takođe isto su i horske svečanosti na kojima sam ja prvi put pevala i kad je ceo moj komšiluk iz rasadnika ulice došao prvi put da gleda i da sluša umetničku muziku, a ipak su to železničari bili. Dakle, negde sam onako kao i edukativna bila u odnosu na to čime sam se bavila i kako sam uvela ceo moj komšiluk na tvrđavu i tako su zavolili horsku praksu, što nije mala stvar. Ja se sećam te Balkanske ulice i tog mog dolaska kada sam jedino saznala gde je muzička akademija, to je bilo blizu železničke stanice, i Balkanskom ulicom do gore sam došla i taj neki osjećaj od prvog trenutka pripadnosti tom gradu, divni su ljudi bili, drugačije bilo vreme, lako sam nalazila i te stanove, sobe za iznajmljivanje, bilo je to vreme kada si sam mogao od toga što radiš kao student da živiš. Danas mislim da je to mnogo teže, ali volim da obiđem sva ta neka mesta, naročito oko muzičke akademije, i nećete verovati, maštala sam i uvijek sam se pitala kada prolazim pored muzičke akademije ko živi u onim zgradama tu na Slaviji, pošto je, mislim, to bio taj potez. A evo, nećete verovati, ja već 40 i kusur godina živim u Beogradu, završila sam fakultet muzičke umetnosti, tu sam se i udala, imam dve ćerke i stanujem baš na Slaviji. Svakog dana namerno pešice odlazim na posao i, dakle, od Slavije, od Deligradske, prođem obavezno pored fakulteta muzičke umetnosti, sve slike tu prođu dok šetam, prođem pored SKC-a gde sam odlazila na koncerte i pored Jugoslovenskog dramskog pozorišta, i onda uz brdo, da kažem, stignem tamo do crkve Svetog Marka, spustim se Kosovskom i dođem do Radio Beograda. Dakle, Radio Beograd je moja druga kuća, tu radim ja
jako dugo, već 35 godina, još malo odlazim u penziju. Tako mi smešno to kad kažem penzija. Ali nekako se sve to uvezalo, neverovatno, da Beograd ipak postao moj grad, tu žive moja deca sa svojim porodicama, prihvatio me zaista samo tako, kako kažu ovi mladi, samo tako. Nadam se da sam se na neki način barem malo nešto odužila mom gradu, Beogradu, mom novom gradu, ali takođe isto mislim da sam nekog traga ostavila i u Nišu i vrlo, vrlo rado odlazim naravno dole kad god imam vremena, mada ga nemam mnogo u poslednje vreme jer mnogo putujem sa Bistrikom, ali taj trenutak često me pitaju pa zašto ne ideš kolima, obožavam da idem ili vozom ili idem autobusom. Volim sve da prođem kompletan taj put, onda vratim filmove moje. Kada sam kao student odlazila do mame i tate, ono vikendom, pa onda sve ređe, pa onda jednom godišnje, onda su mame i tata počeli i sestre svi da dolaze u Beograd. Putovala sam i kroz pesme, prvo, tako sam ih naučila, ali naravno mi Bistrik i ja dosta gostujemo i u okruženju i naravno sve te neke zemlje koje su nam susedi i ta neka prva ruka, što kažu, prvi dodir, i te kako imamo sa tim tradicijama sličnosti i toliko se prožima tu, ima divnih nekih, kako da kažem, dodira. Tako da sam u istraživanjima recimo pronašla mnoge neke pesme koje se pevaju i u Bugarskoj i u Srbiji, kao što je Jana i Turčin recimo pesma, koja u stvari više slovi za pesmu bugarskog područja, ali može i kod nas u Brežicama da se nađe isto varijanta, jedna varijacija te pesme. Onda sam recimo, šta ja znam, pevajući pesmu Od pola idat babo sejmeni, naravno došla do podatka da je to, da se u stvari ne zna koja je starija pesma, da li Niz polja idu babo sejmeni, bosanska varijanta ili ova Od ozdo Kosovo Makedonija. Dakle, toliko lepih nekih podataka, mnoge pesme su me raznežile, rasplakale dok sam ih učila, neke su plašile moju decu, jedne noći Lenka, mlađa ćerka, je ustala dok sam ja slušala neke pesme i rekla, mama, pa ne mogu ovo da slušam, bojim se, a to su one pesme što kažu starije i novije vokalne tradicije na glas i zvika i tako dalje, svašta, mislim, ja sam zaista neko ko voli da uplovi u sve i volim da naučim puno, imala sam sreće da sam pre svega završila taj fakultet muzičke umetnosti, zaposlila se u Radio Beogradu, fonoteka Radio Beograd je jedan veliki izvor, neiscrpan, tako da tu ima puno arhivskih snimaka, terenskih i tako dalje. Onda moji divni prijatelji su sa fakulteta muzičke umetnosti, etnomuzikolozi, Dimitrije Golemović, bila sam kod profesora Dragoslava Devića, on mi je predavao muzički folklor. Imam divnog prijatelja Mikana Obradovića koji je bio prvi student na fakultetu muzičke umetnosti na odseku za etnomuzikologiju kod profesora Vasiljevića. Dakle, sve se to negde lepo uvezalo. Bavim se od 2012. godine pedagoškim radom, imam radionicu, vokalnu radionicu Bistrik i da se pohvalim da sad ovih godina samo beremo nagrade prve, svetske, međunarodne i domaće. Evo, odneli smo dve i međunarodne nagrade, odneli smo i nagradu VEF-a u Negotinu, rodnom gradu Mokranjca, prvu nagradu na VEF-u, divnom jednom fantastičnom stvarno festivalu, i nadam se da će onda prerasti još mnogo veći festival. Gostovali smo, pevali, imali privatne koncerte, završne koncerte u Kolarcu, u velikoj sali, u divnim tim nekim prostorima muzičkim od značaja, bili na festivalu klasične muzike, muzika klasika light, predstavljali tamo, bili Kadmovi dani u Budvi, također smo tamo bili. Evo sad smo se vratili iz Trsta, bili smo gosti na jednom divnom koncertu, jubilarnom, Pontes mostovi našeg folklora. Bila sam sad u Banja Luci, držala isto radionici i tako. Dakle, sve se to negde razvija, ide u dobrom pravcu, ima puno, puno mladih ljudi
ljudi koji vole da nauče tradicionalne pesme, a ono što me posebno raduje, ja u Beogradu držim te časove, a dolaze mi deca iz čitave Srbije. Dakle, zaista vremenske neprilike nisu prepreka da oni ne dođu. Dakle, kiša, sneg, blato, nije važno ovo, vrućine, eto njih. Sa njima nekako ja rastem i razvijam se i mnogo sam ponosna na sve njih. Da, ono što je nešto najsvežije jeste ta Indonezija, gostovanje u Džakarti, na Baliju i na Ambonu, u Ambonu na tom jazz festivalu. Znate šta, obično svi misle Bilje Bistrih pevaju kao tradicionale. Mi, hoću da kažem, u stvari koliko je muzika kojom se mi bavimo u svetu pod etiketom world music. I ono što mi radimo više pripada tom nekom pokretu, da kažem, nego nekoj klasičnoj etnomuzici. Dakle, jer mi tu spajamo instrumente i tradicije iz okruženja, pevamo i srpske pesme, ali pevamo pesme i sa Balkana i tako dalje. I to je mnogo zanimljivo kada odemo tako na neku daleku destinaciju kao što je Indonezija. Tako da smo jako lepo se tamo proveli, imali smo fantastično to gostovanje, imali smo ipak vremena, tamo smo bili 11 dana. Znate šta, sve je različito, sve je drugačije. Moram da priznam da me Džakarta uplašila kako sve to izgleda. Znate šta, 20 miliona ljudi, 10 miliona motora na ulici. Eto recimo jedna slika, veliko je zagađenje i tako, ali narod je toliko srdačan. Dakle, sve to na stranu, ali kakva kultura, velika kultura i veliki ljudi. Zaista jedno nezaboravno iskustvo. Odaću vam tajnu da ja u ovih 17 godina sa Bistrikom samo sam bila prošle godine 10 dana i to sam bila, svi su me kritikovali, pa umjesto da odeš negdje da se odmoriš, a ja sam se fantastično provela. Bila sam u Trstu, bila sam sa mojom mlađom ćerkom i bila sam među divnim ljudima i prijateljima kod moje Vesne i ekipe i toliko mi je to bilo, to mi je prosto, baš mi je bio pravi odmor. A sada sam pre neki dan se vratila iz Slovenije, moja kuma Gorica Popović me naterala da odemo na 4 dana u Sloveniju, bili smo zaista u prelepom jednom delu i poslom, ali smo se i odmarale. Tako da Olimija, ne znam kako se zove sada tačno, možda da nešto ne pogrešim, bili smo smešteni u prelepom tom hotelu, povod je bila i revija jedna gde smo mi bile gosti i tako, i onda smo ostale tu 4 dana, ne mogu da vam opišem to zadovoljstvo. Kupali smo se tamo u onim divnim bazenima, to je sve nešto spa i tako, nešto moderno, ali eto, bilo mi je lepo, iskoristila sam ta 4 dana. Ali klasično odmor, da mogu kao odmor da planiram, to ne mogu već unazad 17 godina, jer su najveći festivali i najvažniji događaji uglavnom preko leta. Odoh do Indonezije, ali do Indije, boga mi, jednom sam samo bila i baš smo nešto kao kontaktirali unazad par godina, nešto smo probali, recimo pre 2 godine slavili smo 15 godina i baš smo mislili da ćemo možda moći u Indiji da imamo koncert, ali nekako nismo naišli na neko razumevanje, žao mi je, ali verovatno i teško ova situacija i finansije, ne znam šta je sve razlog, ali ja sam optimista i nadam se da ćemo imati priliku, svuda smo bili, valjda ćemo moći još jednom u ovih 17 godina u Indiji da zapevamo. Bilo je mnogo lepo na onom koncertu, ja mislim da je to bila neka 2003-2004. godina. Šta mogu, kad sam ustala na levu nogu,
nije kraj. Kad mi jedno loše krene, kada nisam dobre volje, ti ne ljuti se na mene, možda sutra biće bolje. Kad mi jedno loše krene, kada nisam dobre volje, ti ne ljuti se na mene, možda sutra biće bolje.